Mali Đorđe, koji boluje od cerebralne paralize, već godinu i po dana član je plivačkog kluba za osobe sa invaliditetom Delfin. Njegovo zdravstveno stanje pa i raspoloženje od dana kada je sa instruktorom ušao u bazen znatno su se poboljšali. Đorđe je naučio samostalno da pliva leđno, sad je počeo prsno, a motorika se izuzetno popravila. Dobili smo neke pokrete, što ja kažem, za cerebralnu paralizu to su mali pokreti, ali su izuzetno važni. Đorđe je počeo da stoji samostalno, naravno mislim uz oslonac, ali je izuzetno bolji. Potpuno je jasno koliko osobama sa invaliditetom znači ovaj vid rekreacije. Baš zato dekan Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja i zastupnik plivačkog kluba za osobe sa invaliditetom Delfin potpisali su danas ugovor o međusobnoj saradnji. U tom klubu jedan od vodećih ljudi je i naš mladi kolega sa Fakulteta sporta, docent Marko Aleksandrović, koji je sa predmeta plivanja i aktivno radi u tom klubu, a edukovan je, kako se to popularno kaže, dakle obrazovan u stranim centrima, tako da ćemo da napravimo jako dobru spregu, fakultet, moja malenkost kao profesor i Marko Aleksandrović i klub i profesor Daly iz Belgije, iz Lovena, da na ovim prostorima uradimo nešto. Sigurno da će to biti jako dobro i da ćemo već, ja se nadam, do kraja godine imati i dobre rezultate. Profesor Daly je radio kontinuiranu edukaciju u plivačkom klubu Delfin sa instruktorima i očekujemo da će naredne godine doći kako bi se unapredila saradnja između naša dva fakulteta, a i da se znanje plivanja osoba s invaliditetom kod instruktora u plivačkom klubu Delfin poveća. Da bi se osobama sa invaliditetom približilo plivanje kao redovna fizička aktivnost, a na neki način i kao terapija, zaslužni su jednim delom i predsednici opština Crveni krst, Medijana i Pantelej. I ono što ja mogu ovom prilikom da najavim jeste to da ćemo zdušno podržati projekat koji više neće biti projekat nego naša stalna obaveza. Mislim da jeste to jedan pravi način saradnje, dugogodišnje saradnje sa udruženjima sa invaliditetom, a i obaveza prema toj deci i tom uzrastu posebno. Inače, do sada je kroz Plivački akademski klub za osobe sa invaliditetom Delfin prošlo bezmalo 80 osoba.